Da, gotovo je sve. Spremno je za takmičenje, to jest Cooler Master Case Mode World Series. Prijave za ovo takmičenje su bile do 15. avgusta 2018. godine i uspjeli smo da se prijavimo u poslednjem trenutku. Ponosni smo jer niti jedan segment projekta nije isfušaren. Postigli smo premium izgled i osjećaj na svim nivoima XR-a. Glasanje počinje 24. jula i traje do 7. avgusta 2018. godine. A javit ćemo vam kada krene i objasniti kako da glasate. Vaša podrška nam je izuzetno bitna. Ok, da ne tupim mnogo, na početku ste vidjeli glamur, XR izgleda fantastično, a poslednjih 8 meseci se radi na ovom projektu, a vi ga pratite poslednjih 6, dok je sama ideja stara 2 godine. Mnogo je znanja, vremena i truda uloženo u XR. Ne kukamo, bili smo spremni na to, ali poslednjih 7 dana projekta je iskustvo koje ćemo nas trojica pamtiti do kraja života. Rekao smo vam da ćemo sve dokumentovati i ovaj video ne može i ne treba kratko da traje. Pa sa tim u vezi. Ok ekipo, jel čujete? Čujete? Događa se. Događa se. Elem, sad ide jedan jako dosadan deo, a to je šmirglanje ovih maski koje smo napravili. Nešto, ajde objasni, molim te što radimo. Stigle su te završne maske, grilovi, za ceo Axer projekat, naravno aluminijum je u pitanju, ali ono što se dešava se prilikom isecanja da se pojavljuju sitne pucke, jel te, evo možete možda malo bolje da vidite ovde s ove druge strane, to je otopina od aluminijuma posle lasera, pa moramo sve to da poskidamo i naravno na ovoj lepšoj strani da damo efekat zrušenog aluminijuma. Tako da, eto, ovo je lepša strana, vidite, tu je rez pedantan, ali sve ove krhotine ovde morat ćemo da skinemo. Naravno, s ove strane, šmirglanje, turpijanje, Sizifov posao, nadam se da će redeti. Uživajte. Posle šmirglanja, ipak malo tih opiljaka uđe ovde u ove heksagone, sada ih bukvalno odstranjujemo da bude sad sve to fino, jer kad gledate kroz njih, ne sme da ima ovih pucka i puckica unutra, znači sve mora da bude čisto i fino, a ovu stranu tu dajemo brušeni aluminijum, to ćemo kasnije da vidite kako izgleda fino brušenje, da se dobije one kao linijice, da bude onako premium look, kađemo i ovaj put. I evo, uspeli smo da skinemo sve ove puckice koje su kao reckav nož s ove strane koje su odrezanja, znači bez pritiskanja, samo dugo i konstantno šmirglati. Međutim, pošto je aluminijum metkan materijal, dosta toga se pozavuče ovako i sad moramo to ipak skalperom malo da doradimo. Naravno, kad pogledate s ove strane da to može jednostavno da bude, to mora sve da se skine, nije teško, ali mora biti dosledan. Ova 3 elementa smo već pripremili na taj način. Ona su već pripremljena, spremna su za izvlačenje tih linija da izgleda kao brušen, to je da ga obrusimo. Znači, ostalo je još ovo malo da se pripremi, onda se sve to opere sapunicom, ovo ćemo sve da očistimo i onda ide fino izvlačenje linija, pedantno da bude i sve ćemo raditi u istom smeru. Znači, svi limovi kad se postave, orijentacija linija na limu mora da bude u istom smeru. I ovako, ljudi, znači, prvo šta vam je na ruku? Sve u ovom smeru, posle obrnete lim pa s druge strane, sve što vam je na ruku uradite ovako i tako. I to traje. Ono što je bitno da kada kod ovakvih radova budete samo strpljivi. Inače, aluminijum je ovaj put mekši nego što smo ga koristili do sada, što nam olakšava ceo ovaj posao. O, Luigi! Hej. Ok, što sad radimo? Sad pripremamo za brušenje. Sad ćemo da malo obrusimo aluminijum, da ima lepe, u ovom slučaju vertikalne linijice. Stringove. Da, koje će biti paralelne jedna s drugom. Ok, ovo je jednostavno dosadan posao, traje, ali Nemanja je jak. Ne, problem je što mora jedna osoba da radi sad, ne mislite da nas dvojica nešto lelemudamo ovde, da izvinite izrazu. Ali mora jedan, on već ima debelo iskustvo od Monarha. I ovo stvarno svojim stringovima izgleda bombona. Ok ekipo, ovde smo, sad ovo treba da se opere, da se nasapunja, pa da se opere, da se jednostavno sva masa ovoga skine. Podigni kameru sad gore. Inače imam pomoćnika, koliko godina imaš? 9.
9 godina i može snima, pa nema, to je... To samo Đorđević dete može. Se vidi sve? Super. To nema tu neke velike filozofije, sad dobra stvar što mi ovdje imamo skoro pa water jet. Jer smo u prizemlju i pritisak ovoga je odličan. Uzmeš bukvalno neki šampan, najbolji je ovaj fa. Šalim se. Bukvalno sve prođeš, že se ovako nasapunja. Znači, mislim, čak možemo sad i da... Da napravimo balon. Ok, drugi deo je isto tako. Viš ako je to sad nasapunjeno, lepo, mlad vode. Jako je bitno da ne dodirnete aluminijum iz jednostavnog razloga što je aluminijum mekan materijal i onda možete da ga oštetite. A mi smo već napravili lepe stringove. Da je najbolje ostaviti na ovu neku gumu dole. A dokazali smo i da 9-godišnje dete može da kadrira sa ovom kamerom. Može taj snimak da se pogleda? Pa da, pa vidit ćeš u klipu. Vidit ćeš u klipu, na PCX-u. Sad u principu pustite priroda sve odradi sama, nema neke velike filozofije. Najbolje se osuši ako ostavio sam namerno ovde na propuhu. Ajde sad ja tebe snimam, ti to pereš. Može. Ne znam ja da perem. Ajde, ne znam. Ok, pošto je ovo mali deo, sad ovdje. Evo ti ovdje. Slobodno, ovdje samo ga peri. Podigni skloni, to sve pravo. Sad staviš. Da stavim sapun. Tako, sad staviš sapun. Da stavim ovo. Može, pogod. Tako. Bravo me sve. Ne sam možda odgunaš kroz to jedno i da napravi se balon. Vidiš? Samo možeš polako. Neće, nema dovoljno sapuna, malo ću opet. Neće to moći tako. Vidi sve kako kartice. Veže. Ok, ekipo, podcrka smo, oznojili smo se, imali smo par nekih problema koje smo morali u hodu da rešavamo. Konkretno IO panel koji će izgledati ovako, mislim već izgleda sa gomilom kablova. Neke rupe smo morali da proširimo, jednostavno loše smo izmerili i događa se. Pa da ne bismo pravili ovo deo od aluminijuma, bitno je da sad svi konektori rade, to je neka suština. Rasklapamo kompletan XR, treba da odradimo još par nekih stvari i kreće polako pakovanje. Inače, kod ove poslednje maske smo imali mega fail. Od ovo nije mega fail, mi bi u principu trebali obe da... S obe strane, znaš. Obrusili smo sa pogrešne strane, u principu što kaže Nemanja, i jedna i druga je bila super da bude obrušena, ali ne mora. Aluminijum je sa te strane, nije obavezno. Viš ako se... Tačno se vidi razlika, od malo ga ovako uvijek. Sad ne znam ja. Ok ekipo, imamo još dosta sitnica da odradimo, to su sve gluposti, ali mora da se odradi. Evo konkretno šta sad radimo, nešto? Pa konkretno ovu kosku koju smo osmislili naknadno, koja drži upornike ove, znači da se slučajno ne ražljabe i tako dalje zbog maske na šasiji koja dolazi, ovo će ojačati kao koska kod automobila koja se stavlja između prednja dva točka, jel te, ispod haube, tako smo i mi ovo osmislili, jel te, da učvrsti ceo ovaj deo da se ne bi gibao ovako, ali razumete. Zatim ćemo sve ove rupe proširiti za ventilatore da bi lakše montirali radijator, nakon toga trebamo da izrežemo ovde ovaj okružni otvor da malo proširimo na tamo da bi RFID radio malo lakše. U međuvremenu prefarbavamo još neke delove koje smo štetili, gde probija onaj flomaster koji smo videli i posle toga ubacujemo rezervoare, onda pozicioniramo pumpe da vidimo kako će se najbolje gađati sa radijatorima, da imamo što manje linije, tako da ne mora mnogo da se savijaju i cevi, da to bude što elegantnije. I onda kad budem pozicionirao pumpe, nakon toga pravim specijalni nosač koji ide na gumene nosače ovde za te pumpe. Ovo ćemo da iskoristimo upravo tu pozadi, da te pumpe ne bi vibraciju stvarale. Evo, to su ti gumeni šavčići, da ne bi stvarala se vibracija.
Morali smo malo da proširimo rupe za radijatore, one se gađaju poprilično, znači nema šta, sve kako treba, da bismo možda malo više mogli da štelujemo sam radijator gore-dole u nekih par milimetra, što će nam možda zafaliti. Tako da eto, rešio sam da proširim sve te rupe sa nekih 5 milimetra na nekih, sad ću da vam kažem koliko je burgija, mislim da je na 8 milimetra, tako. Ne, 6, znači eto, malo sam proširio. Tako da eto sad radim samo obaram i ivice da ne bi ogrebali radijator. Nije nam cilj da upropastimo, tako, nego da poboljšamo. Koska je namontirana, idemo sad da namontiramo to polako, pre ćemo da očistimo, idemo, ovdje idu 2 rezervoara, sad ćete to vidjeti, i ovdje montiramo pumpe. Naravno, pre toga montiramo i ovo, vidjet ćemo sad. Nemke nije to najbolje pripremio za farbanje, pa nije obrisao marker koji smo beležili gde se stavio i tako dalje. Da, sad, posle to klasifikacija i tu se jako teško... To je ovo, jel? Da, a sad se tu ne vidi, pa je to nebitno. Ti elementi se ne vide, ali ima tamo gde se vidi, vidiš? Baš lepo miriše. Šta ti kažem na to? Imao sam ideju, ali sam odustao. Kao što vidite, predviđena koska koja učvršćuje ove strane ima svoje predviđeno mesto. Jelte, ali nismo tako dobro uračunali, pošto radijator koji smo imali za primer je bio kraći, ovaj iz Eka Waterbloka je malo duži, tako da se ovdje konkretno vidi da smo morali da podignemo malo te rupe, da kad zašafimo ovo, jelte, bukvalno zaobiđemo radijator. Sad imamo tu još jedan problem. Šafovi koji dolaze u Eka Waterblock radijatore su standarda 632, to je Colovog standarda, i jako ih je teško nabaviti, gotovo nikako u Srbiji, pošto ova dužina koja prođe kroz ventilator i ovih 2 mm aluminijuma ne stiže do radijatora. Postoji dve opcije šta ćemo da radimo. Ili ćemo prilagoditi radijator za M4 standard, to znači razbušivat ćemo rupe za M4 šafove, ili ćemo nekako ovo uspeti da rešimo. Sad je to na meni, trudim se da prevaziđem sve probleme koje smo prevideli, to jest nismo mogli da rešimo to umeđu vremenu, u cajtnotu je. Guramo dalje, idemo na montiranje radijatora i ventilatora. Koristimo Cooler Master 120 mm ventilatore, air pressure su u pitanju, s obzirom da između radijatora i ventilatora imamo šajbnu koja će bukvalno iz ovog kruga, pošto ovaj ventilator nema masku, ona će usmjerivati sav svoj vazdušni pritisak na saće radijatora. Eto, idemo u akciju. S obzirom da smo imali taj problem sa ovim, bilo je ili da skraćujemo šafove pa da ovde kroz onju donju šafimo, i sekli smo ovaj vrh ovde, tako da sad bukvalno sam šaf, jel te, trebalo bi da apsolutno stigne i prođe tamo gde treba da prođe. Evo rešenje. Pre nego što se zabrinete da li će ta guma koja smanjuje vibracije da nešto šteti, šta je suština? Bukvalno ovaj kompletan deo ovde je od gume, što jeste jako cool. Dakle, ovaj distancer ovde, gumeni smo isekli na ovom ovde delu, vidite. Nemke je to prošli put nekako tako natego i zatego i sad je pobegao funjarski onoliko. Znaš, šta treba da izmislim toplu vodu, a kad sam mu rekao tako treba, ne, on najbolje zna. A tebe kolači čekaj kod kuće, vidiš ti? Moja ti, da si živa i zdrava. I znači ćemo sad morati da uradimo. Da izbušimo još veće rupe. Zato što je Nemke zajeba. Sve iz početka. Vidiš ovdje šta ima dovoljno. Ovo su zajebane. Obrati pažnje. Ovo su baš neke skupe varijante, a onda šta još ima Neša? Šta je to, brate, ono? A? Vidi je, brate. Debela berta, tako što... Ali pazi, ovdje stoji, ovo se zove, ova kutija se zove straight. Kad hoćeš ozbiljne burgije da izvodiš, onda kažeš, sad ćemo straight. Trenutno mi uopšte nije bitno kolika je rupa, zato što radijator pričvršćujem kroz ventilator. Bitno mi je samo da vidim, fizički da vidim rupe prolazne. Idemo. Inače, mi smo ovdje već implementirali sistem rupa i otvora za ventilatore koje smo već imali. To mi nije bila ideja, ali kad smo već to uradili... Snimi da ja nešto radim. Snimi da ja nešto radim! Jeste, hajde. Jeste, Branjo, radi nešto, evo! Koji red?
Nije bre, radi nešto, ajde. Nema kako sečem, pa to je... Znači, bukvalno. Ustanovili smo da je Dule stručan za isecanje gumica. Znači, ako imate potrebe da isečete gumicu, vi slobodno pozovite Dule. Jedan čovjek, jedna žena. Jedan čovjek, jedan skalpel. I jedna gumica. I jedna gumica. Napravili su čudo. Ovdje. I automatski dobijemo distancere i započinjemo novi biznis. Novi biznis. Distanceri u malo. U ovom prilogu o domaćim životinjama. Radimo ceo dan, znači već mi nije dobro. Dule i ja sam od jutros, iako to možda vama ne izgleda u ovom klipu, koji je možda drugi, treći po redu, ne znam ni ja više, odradili smo mnogo posla. Bukvalno, sada je 19-20 časova, mi i dalje radimo. To je Nemka je zbrisao umeđu vremena, on je došao tu malo prišmirilo nešto izbrisao, a na meni je ostalo da napokon montiram taj hardware. Vidi? Opa, vidi. Ne na tu stranu, pa sad si... Vidi, da, Pa sad si pokvario. Ja, ljak se. Pa sad ne radi. Ne, kako da objasnim? I da ne radi, nema toga što ne mogu da popravim. 480 radijator, mislim, ono... Kad napravite kućištu u kojoj staje 480 radijator, shvatite da ste uspeli u životu. Da, ponašam se aljkavo, bacam kutije. Više se ponašaš Dule. Dule se ponašam, da. I ono što najviše volimo, što Atila traži, ću skinuti markicu. Buši! Buši! Radijatore smo instalirali, ventilatore također, sve sad tu se već lagano pakuje i lepo izgleda, mislim da smo pogodili sve ostalo, da neće biti baš još neki dodatnih peripetija. Ovo su nosači za rezervoare, koristimo najnovije rezervoare RGB, znači X3 su model, ali od Eka Waterbloka, ali sa RGB-om koji imaju instalirano u sebi RGB. To je taj rezervoar Eka Waterblock koji u sebi ima, jel te, i RGB. Dule voli RGB, tako da lepo izgleda. Monolitno je, tako dva komada tu. Jedan, pa drugi, pa ćemo imati tu pumpice i tako. Da igramo se. Učiteljice, Nenad je pogrešio, ali ja sam pametan pa sam primetio da je on to pogrešio pa sam mu rekao što je uradio samo Rudari kako sam ja rekao. Učiteljice. Ali, to je Stefki uradio malo pre. Aha. Inspekcija. Pazi, poginu, pobeše. Ne bere, je ovo tako strašno. Neš ništa. Eto, moja verna modernica donosi mi ručak, Ona ti je donela i one kolače izgleda. i kiselu vodicu i lek za pritisak. Što? Narast? Crkli smo, ali smo radili veliki posao, znaš. A ima i s druge strane. Dodatna guma. I naravno D5 pumpa sa akrilnim topom. Ja ih koristim jer su najbolje. Imaju najjači pritisak, najtiše su, mada i ove nove generacije DDC pumpi koje su magnetne su također dobre. Znači, to je pumpa, takve dve ugrađujemo odvojeno sistem, znači kao što imamo dva rezervoara, imamo i dve pumpe koje će raditi ovdje odvojeni posao. Inače, uz Eka pumpe, Eka Waterblock, dobijate i nalepnicu koja je idealna za razmer rupa gdje trebate da našrafite pumpu. Kad smo odredili od otprilike gdje ćemo postaviti, znači našli smo sve što nas interesuje, odnos cevi i tako da bude neka simetrija, paralela, vadimo nalepnicu i bukvalno pozicionirate nalepnicu koja vas dalje vodi za otvaranje rupa namenjenih montaži D5 pumpi. E sad, mi imamo izbušenu jednu rupu, treba da izbušimo... Nemamo jednu. Kako nemamo ovdje ćošku? Nemamo. Ne gađa se. Ne gađa se. Okej, 8 rupa. Stiže. Ekipo, dobro jutro, vraćamo se na mesto zločina. Okej, Đorđevići su stigli. Nešto, šta smo uradili do sada? Pa, veliki posao, sinoć smo bili do kasno, nameštao sam rezervoare, namestio sam pumpe, otprilike sam rutovo kuda će prolaziti cevi za onu stranu gdje je hardware. Za sad sve paše, nemamo nekih nejasnoća, znači baš mislim da nam lepo napredu, imamo baš ono kratak rok i za sad se ne dešavaju problemi. Sada nameštamo kablove, to sam prepustio Nemketu, Nemke tu vele majstor što se kaže, ima tanke prste.
Da, evo, ploča je spremna. Zbog samog projekta, pošto je ploča unutra, sve unutra, da ne bi morali svaki put da otvarate celo kući da bi ubili neki kabel, mi smo dobili ideju da kompletno sve kablove eksternim dodacima izvučemo napolje i ona će stajati evo ovde na kućištu. Tako da bukvalno od display portova, HDMI-a, USB portova, LAN kablova, Audija, sve će biti evo ovde. Apsolutno će se sve tu nalaziti, tako da sad instaliramo to i prelazimo da još neke stvari iseckamo, montiramo maske, polako čekamo kablovi da stignu i bit će kompletirano, nadam se, uskoro. Prepravljamo malo ovaj nosač za ovu konzolu konektora, malo smo menjali raspored konektora, ubacivali neke nove, izbacivali neke stare i malo nam se promenio raspored i sada ocrtavamo gde ćemo iseći ovaj lim da bi ovo sve moglo lepo da upadne unutra. Se klati zub, gospodine. Klati se, sad će da ispadne. Evo ga, na živcu, evo ga. Daj tamo odmah to. Lepo sam isekao i onda kažu ne valja, sad ćemo opet da nacrtamo. Jevi ga. Ok, ekipo, izginu smo ovde, ali izgleda mnogo dobro. Pripremamo sve, to jest počeli smo da kabliramo. Ovde smo bukvalno izvukli, ne znam da možete vidite, što jeste dobro ako ne možete vidite. Izvukli smo kablove i suština je kad dođu sve maske, to se ništa neće vidjeti. Napred smo stavili matičnu ploču. Uglavnom nije lako. Nije lako, ali dobro nam je ovo išlo. Ovaj deo smo pokidali bukvalno. Ok, društvo, sad ćemo da od ove mrežice da u ovom obliku isečemo brusilicom i ona će ići između ove površine i ove maske da ne bi bili ovoliki otvori, između njih će doći ta mrežica i ona će ići u crnu boju. Ajde da mi odmah te tu sredimo prvo. Evo kačimo grilove na postojeću masku. Pa upravo sada bušimo rupe, pošto ćemo ih kačiti odvojeno od sistemskog kačenja ove maske za šasiju. Tako da, evo, upravo smo otvorili rupe. Ja ih malo proširujem, da upadne glava. I to će biti to. Moraju da idu kratki šavčići. Napravili smo opasan propust. Bukvalno utegli kablove sve, znači i naopako smo okrenuli i panel, to jest ja sam insistirao da budu konektori dole, ja sam napravio grešku. Znači moja greška 100%. Sad moramo sve iz početka da bušimo, da...
Neša, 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 ajmo ja moramo područiti. Neša je naša budućnost. Aplauz, jedan. Neša! Šta će mladi, nemaju druga posla. Morat ćemo napravimo novi ispovesni vlog, da kažemo, ili kako već. Jer ovo što smo danas doživjeli, to meri se Hitchcockom, eto, dotle dođe. A ako nešto radite treći put, pa vi ste diplomirali. Mi radimo i preko trećeg puta, znači doktorirali smo. U svakom slučaju, evo, montirali smo maske to jest grilove na postojeću masku, jel te? A to sad možda vidite veoma lepo. Provjerili smo sve se gađa. Kabliranje ste vidjeli da smo uradili. Dule je tu brilirao, on je to radio 4. put. Znači, doktor master. Znate kako kabliram? Bukvalno, ako imate neki kabel u kući, i mislite ste ga spravili dobro, grešite, ja mogu bolje. Pozovite Duleta kad god imate neki problem sa kabliranjem. Naravno, Nemke je tu izdominirao svojim genijalnim idejama kao i uvek, pa smo uspješno neke stvari priveli kraju. Da. Ono što će biti highlights sklapanje ovakvog projekta, to je usisivač. Bez usisivača mi ne bismo uspjeli ništa. Znate, to je specijalni usisivač marke Gore, Boš, da se ne brukamo, nisu Slovenci. Izvinjavamo se Slovencima ovaj put. Tako eto, sutra nas čeka, nadam se da će kablovi biti gotovi sutra, da će kablovi doći preko sutra. Sutra ćemo da radimo također na nekim elementima, vjerojatno ću početi cevi da sklapam sa ove strane gdje su rezervoari, s one strane duge. Prci smo te uro. Sam je gotovo. Kraj. Na prsnuće. Grasimo. Ni u jednom projektu do sada nismo imali ovako sa prošljenjem sranje od aluminijuma. Znači, ovaj aluminijum... Ali kako smo krenuli lagano. Znaš, aluminijum je mekan, ok, možda i treba bude bolji, sranje aluminijum. I evo nas treći dan sklapanja Axel projekta. Tu smo Nemke i ja, Dule danas ima neke obaveze, doći će malo kasnije, on je dobio svoj deo zadataka gdje treba da odradi neke sitnice na kućištu, naravno doći će on kasnije da to sve pokrije, ali smo Nemke i ja pravo sa svojih osnovnih životnih obaveza, što se kaže main job, došli smo da završimo neke stvari koje su također krucijalne. Danas ćemo raditi pa neka Nemke kaže šta ćemo danas raditi. Danas ćemo raditi na osvjetljenju kućišta. Koristit ćemo ovaj Cooler Masterov RGB kontroler koji smo dobili uz ventilatore i na njemu imamo 4 izlaza, 4 kanala. Na jednom kanalu će biti povezana 4 ventilatora sa jedne strane, na drugom kanalu 4 ventilatora s druge strane. Na trećem kanalu bit će povezane RGB blokovi na kartama i na četvrtom kanalu to je dodatni kanal na kome ćemo raditi na nekoj osnovnoj rasvjeti kućišta. Pa možemo da krenemo sa žicama, ovdje imamo razvodnike sa 1 na 4 ventilatora, koristit ćemo 2 takva za levu i desnu stranu ventilatora i ostatak ćemo za ove druge stvari da vidimo. Sad, ideja je da će sve to raditi. Dušan je probao, u međuvremenu mogli ste vidjeti preko ovih kako se zove, preko Instagrama njegovog profila, da je on to već probao, da priključimo 16 ventilatora i tako dalje. Kontroler je to sve izdržao, kontroler ima i svoje SATA power napajanje i preko USB-a ima kontrolu. Zašto sve ovo radimo? Zašto je bitno da nakačimo sve na jedan izvor softvera? Zato što se u prošlosti pokazalo da raznoraznim softverima dolazi do brkanja nekih drajvera i tako dalje i jednostavno ti drajveri za raznorazne softvere prave problemi jednim drugom. Da bi to sve izbegli, ovaj put ćemo sve usmeriti na jedan softver gdje će se kroz Cooler Master softver kompletno
sve to kontrolisati. Što je najlakše, znači date svakom kanalu odvojeno i tako. E sad, također zbog nekog iskustva od ranije koje smo imali, to jest imao sam ga i lično, bez obzira što sam ja sve povezao kako treba, izlemio sve kako treba, desi se da po neki kanal ne radi kako sam zamislio, da je suprotnom brojom, pa imate onda problem i tako dalje. Ovaj put ćemo sve to napraviti van kućišta i tek ćemo ga, kad budemo sigurni da je sve kako treba, ugraditi u kućište. Pa ajde da vas ne smaram više, idemo da pravimo sad sve to, vi ćete to vidjeti kako izgleda. Sad ćemo prikačiti i cijelu RGB traku na taj isti kontroler. Znači, nakačili smo... Nakačili smo svih 8 ventilatora na 2 izlaza, što je odlično, jer nam ostaju još 2 za sve ostalo u kućištu. Sad ćemo opteretiti kontroler i sa ovih 5 metara RGB trake, čisto da vidimo koliko je izdržljiv. A ja mislim da će on to lepo da izdrži, sad ćemo da probamo. I svetli, kao što vidite, čak šta više mislim da svetli istim intenzitetom od početka do kraja, znači... I kao što ste vidjeli, evo, uspjeli smo, ha? Mislim da je stvarno dobra stvar da jednim kontrolerom može da se upravlja bukvalno svom rasvetom u jednom kućištu. To je bukvalno ideal, znači nemate problema ni sa čim, svaki kanal radi kako ste zamislili i super je. Sad ćemo mi da se pozabavimo malo, trebamo da seckamo ovu RGB traku, da stavljamo u one blokove, EK Waterblock blokove na grafičkim kartama i tako dalje. Vidjeli ste da smo to gravirali, vidjet ćemo kako će sve da svetli. Znači imamo sad seckanje, lemljenje, uživajte. Uglavnom, uspjeli smo da povežemo ventilatore, to ste vidjeli, sad radimo tako da na jednom kanalu svetli rezervoar i deo koji napaja CPU blok, znači sam CPU, znači hladi, ne napaja nego hladi, tako da smo i to uspjeli da povežemo. Kao što možete da vidite, rezervoar je sinhronizovan, znači kompletno sa CPU blokom, evo. Ugasi Nemki svetle čas. Da. Trenutno radimo na osvetljenju grafičkih karti, postavljamo RGB traku u predviđeno mesto u vodenom bloku na grafičkoj karti. Ima jedan rupa u koju ću mi sada smestimo ove lampice. I to će da svetli kao Las Vegas. Tako je. Ekipo, dan 4. Ne moramo da se upoznajemo, znamo se. Ok, šta radimo? Danas sam ja ceo dan oblepljivo RAM memoriju, jer je ideja da ofarbamo ovu crno. Sad su crvene da bi sve pratilo. Bukvalno sam napravio šablon za sve, tako da imam recimo, ovo mi je šablon u ovaj V da uletim i to na kraju dana izgleda ovako. Tu ide osnovna farba pa se stavlja farba crna. E sad, idemo dalje. Neša je ovde, stigli su nam kablovi, mikser je to odradio brutalno. I evo, vidite kako svaki kabel praktično izlazi ovde ovako. Svaki kabel praktično izlazi iz jedne rupe, što je mega fancy. Kad se bude montiralo sve, vidjet ćete, izgledat će mnogo lepo. Pa imamo tu sad raznih kablova, sve što treba, mikser je to odradio, super je, ovo je sa 5 pin sa napajanje na 4 Mulex, imamo takva 3 komada, treba nam dosta tih stvari za napajanje pumpi, kontrolera i tako dalje. Sad ću ja da uzem da islivujem pumpe, spremio sam to sve što treba, sad ću da odredim samo da imam koliko ću da cvikam žicu, jel tako, cvikam žicu. Predugački su kablovi, ovaj koji je power meter na ploči, njega ćemo ostaviti kakav jeste, ali ću ove druge, ovaj power Mulex ću skratiti malo, što mi je bukvalno adapter tu pored, pa je glupo negdje da sakrivam ovoliki kabel. Eto, bacam se u akciju. To je tu, lemilica tu, treba mi. I ovi kablovi su odlično rešeni, to je ovaj splitter sa 1
sa jednog četvoropinskog ventilatora na 4 PVM. Naravno, to možete i tropinski da stavite, tako da je jako cool. Aha, islivovani kablići, ofarbani konektori u crno, obe pumpe sada univerzalno isto. To je to. Skratili smo kablić da ne bi imali džumbus unutra i ovako imamo puno kablova u Exar projektu, već nas boli glava. Idemo da sada radimo na kablovima Arduino da se to malo sredi i uspevamo da završimo kabliranje, ubacujemo lagano delo. Radiš tu u podrumu? Vežbam, probam za film. Ti ćeš radiš ovo isto samo sutra. Pripremili smo sve, sad ide osnovna farba. Ići ćemo preko ovih XPG znakova. Dakle, ide osnovna farba. Talentovi, mora si vežba ovdje. Znači, bukvalno tanki sloj, nema potrebe za neki... I mućkajte se vreme sprej. Jako bitno stvar. Jako bitno. Ono što je najbitnije je da kada nanosite sprej farbu, znači da minimum neka distanca postoji, znači nemojte predati mnogo blizu ni mnogo daleko, nekih 30 cm je sasvim ok. I nanosite iz više puta da bi se sloj znači ovog drugog nanošenog osušio. Znači, nanesete sad jedan sloj, pa se sačeka, pa posle toga ide, posle par minuta kad se to sve malo zasuši, idete novi sloj. Pošto su ovo brzo sušeće farbe, takve smo kupili, znači to se brzo isuši, ali definitivno da vam se ne bi podlivalo i ostalo bukvalno tanki slojevi po više puta. Jeste vremenski dugo, ali se trud isplati i na kraju vas nagradi lepim izgledom te farbe. 1200 Platinum. Japanske komponente, 80+ Platinum sertifikat. Bukvalno jedno od najboljih napajanja koje Cooler Master može da ponudi. Generalno gledano jedno od najboljih napajanja na svetu i što je najbitnije, ovaj moment je nevjerojatan meni. 7 godina garancije, ljudi. Znači, a svi znate koja je moja politika sa celofanom. RGB, svuda! Čak imam ovdje ovo gledalce, ljudi, pa viš ako pravi refleksiju. Sad smo ga ispipali prstima, ali ne znam, brutalni momenti. Ok ekipo, evo ofarban je RAM. E sad, XPG logo želim da naglasim tako što ću uzeti šmirglu i šmirglati opet ispod je onaj metal kao što je u originalu bio. Inače, vidite sad, tu je cela priča. Ovo se skida. Kraj trećeg dana od mogućih 5 koji smo planirali da... Četvrtog, brate. Kraj Dule mi ispravlja, kraj četvrtog dana. Možda zamislite kako smo umorni, znači četvrti dan od 5 mogućih koje smo posvetili završetku montaže i svega ostalog na Exar projektu. Naravno, desilo nam se 1000 pehova o kojima ne želim sada pričati, znači glava nam je ovolika, ali uspešno evo privodimo kraju. Bukvalno je sve stiglo, vidjeli ste da su stigli kablovi, sve, bukvalno danas smo odradili sve moguće pripreme da sutra krenemo sa instalacijom cevi. Nismo još ubacili ovaj deo ovde sa tim kablovima i grafikama, jer prvo da bi neke cevi instalirao unutra morat ću da prođem rukom, jel tako? Pa ćemo to raditi naknadno. Morali smo da izmeštamo takođe ovaj senzor na jedno tajno mesto za Duleta, da ne misli sad svi će tu moći da otvore lako, mi smo to morali da premestimo na Duletovo tajno mesto. Naravno, evo, Nemke je upravo upalio, 86 vlažnosti, 24 stepena. Ajde da vidimo kako se ovo spušta i diže. Idemo dole. Morat ćemo zategnemo malo kajš s jedne i s druge strane, ali dobro. Dok smo radili, mnogo smo puta kajševe pomerali i tako dalje, ali morat ćemo da zategnemo malo kajševe, ali evo, u principu... Se zatvori. Finese, tako je, mi zatvori ga skroz.
Posle možemo da priđemo možda, da ga otvorimo sutra malo. Neka. Pa ne, previše surovi, ne previše umotor. To je to. Brate, zamisli kako sam predan, ja nosim Cooler Master majicu i kad spavam i kad idem na posao, znači... Samo znači da si nevredno. Tu istu majicu koju sam spavao, da, to znam. Ekipo, bukvalno se raspadamo, ja više ne znam da udaram, njih dvojica pogotovo, ali privodimo sve kraju. Nešo, šta sad ide? Sad ide moj omiljeni deo, a to je pravljenje cevki. Već nekih par sati se ovdje zezamo oko tog lupa, kako će izgledati. Naišli smo na neke prepreke, bez obzira što smo projektovali, nije planirano u startu da stoje ovako ove pumpe, nego je planirano da stoje dupetom jedna ka drugoj da bismo, ali zbog lepote poroka, što bi rekli, a ovo je porok, rešili smo da ipak ovako orijentišemo i sad nam se tu mnogo cevi u ovom ovdje delu grupiše. Da bi sve prošle kako treba da prođu, morat ćemo da pravimo malo komplikovanije cevi i sad smo evo upravo sve unutra organizovali, spremanje heat fan, bacamo se u akciju pravljenje cevki. I da, napomena, prvo radimo zadnji deo, pa prednji deo. Napred su bukvalno cevi orijentisane jednostavno, ravno, ovdje je komplikovaniji deo i uvek sam nekako radio od komplikovanijeg ka lakšem, jel te? Kad rešite sve unutra, posle bude lakše napred. U prevodu Neša voli prvo da krene od pozadi. Da. Bešte, deco. Bez krednika. Ne. Drži me dobro, lagano. A da li ti mrdaš? Plastika i pizza, vidi. Kako je to dobro zaloga, pa je sad. Njam. Sve si pojeo. To sad smo zube, Ovo je guma. Guma služi, naravno ovo je guma koja odgovara unutrašnjem prečniku ove cevi. Znači radimo sa cevima koje su 12-16, 12 unutrašnji prečnik, 16 spoljašnji prečnik, ova guma ulazi unutra, inače služi da sad kad budem savijao pod toplotom ovu akrilnu cev, cev ne izgubi svoj profil unutra. Znači, da biste ugurali cev, morate malo prvo da navlažite tu cevku, jel tako? I sličan proces ko kod klistiranja, tako? Sličan proces, evo vidite malo sapuna i sad šta je, posle naravno taj sapun služi i da se opere lepo cevka. Evo ovako, znači mi smo sada tu obeležili otprilike gde savijemo i šta radimo. Sad ću ja to da uguram unutra. Ono što je također bitno, evo sad na primjer ne stižem do tamo, uvek imati dodatni alat gdje će cev doći tamo gdje treba, kao što vidite. Pošto ćemo imati sad još jedno koleno tu, još jedno savijanje, upravo je ovo dobar moment da malo i pređe malo više. Nakon toga cev je spremna za savijanje. Uklonite sve što je nepotrebno. Da biste brzo ohladili tu cev, da ne bi dugo čekali i tako dalje, morate da imate ovako lavorče sa vodom gdje ćete potopiti tu cevku. Ja imam ovdje predodređene uglove i tako dalje, međutim, u zadnje vreme sam se navikao kao i kod projekta Odyssey da radim odokativno cevi. Znači, pravi ugao mi diktira 100, za sve ostalo nemam potrebe da radim, znači otprilike 45 i radim na licijnom mjestu probu da li to odgovara ili ne. Ako ne odgovara, ove cevi su kvalitetnije pa može malo i da se popravi. Znači da se ponovo zagreje isti ugao. Krećemo sa tim savijanjem, znači ja ću ovaj put saviti upravo ovdje. Znači evo, savijat ću, ovo će mi biti ugao 90 stepeni. Gledat ću da bude što oštriji da bi tamo smotao nazad. Idemo. Vrete sa obe strane obeleženog prostora malkice ka više ka ovoj strani i vrtite u krug lagano. Ona se polako zagreva, inače ove cevi imaju deblji zid nego cevi koje su 10-12, logično.
i malo im više treba vremena. Ja vrtim dokle god se ne pojave ovako mehurići unutra, to jest dok ona ne postane gipka. Kad postane gipka, sačekam još jedan moment preko toga. Znači, bukvalno preko toga, još malkice, da bukvalno skroz bude gipka. Pogledajte ovdje. Znači, bukvalno skroz bude gipka, nemojte dodirnuti fen. Idemo, gasimo fenenke, pomereš fen i evo ga. Znači, ja pravim bukvalno ugao od 90 stepeni. Mogli smo ovo i odokativno, evo, to je to. Bez rukavica, bez ičega. Sačekate malo, Nemke mi pomaže da to držim sve u uglu. Naravno, pomoć je uvijek dobrodošla. Ako imate nekoga ko će da vam pomogne u svemu tome. To nam je to, pošto mi sad pravimo dve identične cevi jer su nam simetrični sistemi i za CPU i za GPU. Kad već, one sad već dosta, dovoljno je malkice da razladite. Sad ćemo da vidimo otprilike da je osušimo, da ubacimo i da vidimo gdje ćemo savijeti kontra. Jer pravimo cev koje je neko G, da nazovemo tako, vidjet ćete to kako to poslije izgleda unutra. Čirilično. Čirilično G. Morate biti pažljivi prilikom ovoga, da ne biste napravili sebi, možda roditeljima problem, izgorili u najgorim mukama, tako je. Ne smijete dodirnuti sa cevi ovaj metal, inače možete da bacite cev posle toga. Ta cev se ne može koristiti. I samo lagano, znači ne žurite nigde. Kad ovo radite, opustite se kao i pri montiranju blokova na karte, evo ona se već polako brije unutra, već se giba, sad će Nemke da ukloni fen, lagano, samo ja budem dao znak, već kad budem procenio da je ugao. Ajme znak. Idemo Nemke. Ok, ekipo, Lily Hip je gotov. Ta cevka ide ovako. I upada ovdje. Ide dole do ovoga ovdje. Ok ljudi, kada savijete cevi, kad ste dobili to što ste htjeli, potrebno je da operate cevi. Jedna od najčešćih grešaka koju možete uraditi je da operate na slavini. Ok, možete ove opiljke na slavini da skinete, ali šta je problem sa gradskom vodom i generalnom vodom? Ima kamenca u sebi, onda će ostati tragovi na cevima. Kako? I onda najbolje perete. Kupite destilovanu vodu i sa destilovnom vodom to odradite. Napravili smo dve identične cevi. Evo, to je jedna. Evo, to je druga. Nema više. Tako je. I sad montiramo ovu istu drugu. Dule mi je tu mnogo pomogao on. Kako uspeva da ugura cevi u fitting, talentovanje. Ja sam prošao, nisam. Previše. Kosmodisk. Ovo više izgleda da uživamo zajedno. Obrati pažnju, moraš da snimiš. Nije lako ko što izgleda. Napravio sam dve identične cevi iz ruke. Znači, postoji nekad moment kad ne možete, uglavnom, kad ne možete koristiti alat, to se ovdje ispostavilo u više slučajeva. Znači, kad kažem alat, mislim na određene uglove. Ovakva cevka treba izmisliti, što kaže, ako nije, da zaobiđete sve i da dođete tamo do neke tačke. To sve radimo jer sam prevideo neku sitnicu, neki drain i tako dalje. Sad, uspio sam da to napravim od ruke, dve identične cevi za dve različite strane koje, evo, kao što vidite, one se razlikuju za neku debljinu cevi u širini, ali u principu, eto, to je to. Sad ćemo i njih da instaliramo, možda će ova morati još malo da se krati, sad ćemo to da provjerimo, ali ova je savršeno, ubacujemo unutra i mi smo samim tim zadnji deo ovog lupa završili. Znači, ovaj zadnji deo ostaje samo prednji deo. Ajde, Dule, uzbi tamo, drži kontru i drži kućište. Mora 6 ruku ovdje, ne vredi.
Dan ne znam koji, ali 3 dana do isteka roka za završetak ovog projekta u okviru Cooler Master World Series 2018 takmičenja. Što znači napetao je kao u Mideru, totalno, bukvalno danas, vidjeli ste tamo smo završili cevi, danas radimo ovdje cevi, stigli su logoi sponzora, sad ćemo to da sve instaliramo na masku, da bukvalno, evo tu je i sekira, jel te, treba da se prefarba, tu su još neke maske ovdje za oko kablova, evo kao što možete vidjeti, to će ići sad tu, naravno ovdje ima folija preko, morat ćemo malo da to uredimo. Danas držim fige, sam sebi završavam ovaj projekat i nadam se da će sve biti ok. Ok, dok oni radite nebitne stvari, ja radim ono što je najbitnije na ovom projektu, a to je PCX logo. U deficitu smo kao država sa plavim pleksigrasom, ali tu je plavi bumper spray. Bumper spray je dobar, kao što sam kaže, služi za farbanje branika, branice su plastike i plastiku je najteže ofarbati generalno gledano. Bumper spray u sebi ima i primer i farbu, tako da, evo rezultata. I sad tu čekamo se to suši. E sad, ona druga stvar ko PCX logo su ona 2 dela koje čine heksagon, praktično oni su tamno plave boje, pošto nije bilo takvog bumpera, morao sam da uzmem primer, pa onda ide prvo u tu osnovnu farbu, primer farbu. A onda nakon primer farbe ide ovaj ovde sprej, teget plavi. Po neki put da ne bismo silovali kad su karte u pitanju i nešto što je već uvezano na više mesta na matičnoj ploči, pametnije je skinuti koleno fitting, pošto je rotaciono. Evo kao što vidite, ono se rotira i ovde. Pa prvo staviti, jel te, cijev uglaviti, a onda tek naknadno šafiti ceo fitting. To je lakša varijanta po neki put, a to je upravo slučaj ovdje. Što ima kova, direktore? Pa iskreno da vam kažem, rekao da ispravim kičmu malo, došao sam s mog regularnog posla na ovaj posao, pa kako velim da se pripremim. Kažem, neši šta da radi, da se ne zabuni. Brboći, radimo posljednju cevku, a? Kako ga neša grije. Kako ga griluje. Za ovaj projekat smo obezbedili premikse od Eka Waterbloka i to u 2 plave nijanse, jel tako, X varijante. Jedna je mlečna, druga je prozirna. U savjetu sa Tilom došli smo do zaključka da je lepše da providna ide na GPU blokove, a da mlečna ili ti mutna ide na CPU. Sve je spremno, instalirali smo napajanje, privezali pumpe, sad ćemo punimo sistem. I držite fige da nemamo lik, do sad se to nije baš dešavalo, nadam se da neće ni ovaj put. Idemo sa punjenjem sistema za hlađenje za procesor. Da bismo bili kulturni, iskoristit ćemo refill bocu. Što je sigurno? Sigurno je svima lepo. Nećemo ući u rizik da nam preliva i slično. Trebalo bi da ovakav jedan sistem za hlađenje ode preko ovih litara. Mada, nije problem i ako neku ovakvu tečnost od litar razblažite sa još nekih 100 ml eventualno dodatne destilovane vode, ali obavezno nađite destilovanu, ako ne možete nađite redestilovanu koja je još bolja. Sada idemo to na malo seksi način. Da kažemo kulturan način. Palim napajanje zato što pri punjenju sistema vi sistem napunite, odnosno rezervoar napunite do negde i onda želite da tu vodu pumpa gurne u blok, u radijator, u cevi, da je progura dalje od pumpe nadalje. I u tom momentu palite napajanje koje napaja samo pumpu, jer ne želite da napajate sve komponente da vam budu pod strujom kada punite sistem zbog lika. Znači obavezno imate zasebno napajanje, kratko spojeno, da možete da samo pumpu da pogonite kad vam zatreba. Da, evo upravo, napunim rezervoar do nekle, on posle kad upali pumpu, ta pumpa potera
tu vodu kroz deo, Ode voda u sistem. Dobro. Znači sve ovo ponavljate više puta dok voda u rezervoaru ne bude konzistentna, znači konstantno na jednom nivou. Naravno, to ne znači da smo mi izbacili sav vazduh iz sistema. Zato što samo sači radijatora sadrži mnogo mikrokanala u kojima se vazduh zadržava. Tek posle par dana korišćenja taj nivo vode će još malo pasti, vi ćete doliti i podvući neku crtu i reći to je sad to. Da. Naravno... Posle 72 sata rada pumpe. Da, rade pumpe. I nemučkanje računara. Tako je. Mi u principu ne mučkamo računare, neki obrću računare da bi isterali vazduh i šta ti ja znam. Mi se time ne bavimo, sistem je dovoljno za radi ovako. Performanse se ne mere u startu, nego tek posle par dana korišćenja. Znači, to je ideja. Evo, sad ćemo mi da bukvalno... Jo, kako je lep moment, te brat. Kakav kadar, sine. Sad mogu dobro. To je to. Zatežemo kablove, zatežemo kaiševe iz razloga dok smo se zezali sa namještanjem svega ovoga. Kaiševi su malo tamo gotovo, ovdje nastavak priče, Nemke u akciji, žena mi tu dole snima. Horor, 3. epizoda. Pošto smo namontirali grilove, ja sam mrtav, umoran, stvarno ljudi, 6. dan. Ovakav maraton, samo Cheap Fuse pravi, to sam već rekao, Cheap Fuse, mučite ko je. Skidamo lepu foliju sa zadnjeg prozora. Znači, ovo je zadnji prozor koji smo gravirali u međuvremenu. To ste mogli da vidite u prethodnoj epizodi. Kako je sve to rađeno, naravno. Obratite pažnju. Sad to treba malo musavo pa obrisati, jel te, ali sad to nema veze. Sad ćemo mi da instaliramo ovdje neka znakić. Da, ipak heksagoni. To ćemo da instaliramo to. Nešo uteže tamo kablove, a ja ovdje stavljam Aorus logo. Stavio sam već AMD logo i sa ove strane je EK Waterblocks logo. Ovo je plexiglas inače što se stavljam, koji posvećen brušeni aluminijum i s obzirom da mi već imamo ovdje pravi brušeni aluminijum, priča pije 100% vodu. Mega cool. Za malo se ne ustrasmo! On i ja. Ok, sve radi. Jedan kabel nam je ovdje bio izgorao, bio pretanak od Arduina, promenili smo to, ovako mali beli dim odavde, nije nam dobro bilo. Beli dim opet? Da. Nismo snimali jer jednostavno nas je nervoza pojela dok smo popakovali kablove, sve dok ono, uglavnom ušli smo u BIOS, ajde imamo temperaturu, brate. 28 stepeni. Dobro. Da ne tupimo mnogo, bukvalno je ostalo još da podignemo operativni sistem, u čemu ću uživati u svakom onom procentu kad se bude pomerao, i da stavimo masku. Kabel radi, što je jako bitno, kabel radi, probat ćemo i sve konektore, koliko vidim prepoznao i SSD, tako da, šta da vam kažem, sad idemo se igramo sa RGB osvetljenjem i... Dobro je, sve radi, ima još par nekih gluposti, treba da stavimo ovdje masku jednu, još možda nešto pleksa da se uradi, ali okej, bitno je radi. On samo mašta, sve vreme samo priča, imamo masku, da napravimo da radi, da radi 3 dana do završetka projekta, znači do takmičarskog roka. Znači, uspjeli smo za 5 proteklih dana da napravimo kakav fudbalski šampionat, ovo je ne znam šta. Uglavnom, da ne budemo u fazonu sad, napravili smo, ne znam ja, Spaceship, ovo jeste Spaceship. Sad ćemo vam to da skompletiramo, očekujte uskoro finalne fotke, finalni video, uspećemo i s ovim projektom da uđemo u godišnji Cooler Master World Series 2018 i nadamo se da će ovakav rad neko da primeti. Hvala vam. Doviđenja. Hvala mi što dođoste. Montirat ćemo još masku, ne znam da će snijemo, ok, ne znam, nije bitno ošte.
Ludi smo. Nećemo s njim. Ekipo, dan 6, 7, više smo prestali da brojimo, ono. Znamo samo da, koliko još, 2 dana? Subota i nedjelja, da. Još 2 dana. Petak i da. sutra mora da bude gotovo sve. Ne znamo da udaramo, bacili smo se na sređivanje RGB osvjetljenja, sad Neša trenutno stavlja jednu RGB traku i još jednu RGB traku i još mnogo RGB traka. Imamo 3 različita softvera za kontrolisanje RGB-a, nismo to mogli nikako da izbegnemo. Jedan je za data RAM, jedan je za matičnu ploču i LED trake i treći softver kontroliše RGB osvjetljenje na vodenim blokovima, na ventilatorima i na rezervoarima. U prevodu bit će jako teško sinkovati to sve, mada ja svako volim da to bude u jednoj boji. Za fotkanje i vjerojatno za igranje ćemo iskoristiti, pa verovatno, najverovatnije, se neću ništa da pričam na pamet, plavu boju, čisto da ispratimo kompletnu PCX priču. I manje više je ostalo još samo posle da stavimo masku. Kad završimo ovo, pakujemo računar, nosimo u Balkan Tube Space, odnosno u studio. Tu se sve fotka priprema, danas ćemo sve stići, tako da, šta da vam kažem, pratite nas, znam da je ovaj video već dovoljno dugačak, ali morate da razumete da mi već 6-7 dana ovo radimo od jutra do sutra, što bi se reklo, tako da je, eto, mislim, ako smo mi mogli 7 dana, onda vi izdržite sat vremena, šta da vam kažem. Ajde da malo pričam, dosta sam radio. Šalu na stranu, ljudi, mrtvi smo umorni. Ovakav speed nisam sebi dao, ne sećam se. Što sebi nisam dao, nego nisam dao ni Duletu i Nemketu ovakav speed odavno. Ali jednostavno, znate, kad se potrefi sve, da samo tad to mora da se i može i mora da se uradi. Nema kompromisa, sve se radi u fullu, mašina je bukvalno gotova, ostaje samo nakon ovog svetla podešavamo, mislim, hoćemo je nastaviti kasnije da podešavamo, da postavimo sad samo gornju masku i sve na svom mestu i sve radi. Ostalo je jako malo roka, znači danas sad je petak popodne, noćas moramo da fotkamo, ja sam se čuo s ljudima na Tajvanu, željno iščekuju završetak ovog projekta u okviru takmičenja, vidim da su već sve oči u svetu poprilično uprte u ovaj projekat koji je očigledno neka inovacija koju smo eto uspeli da napravimo, pa ćemo vidjeti na kraju kako će to i proći u samom takmičenju, ali za sada sve je tu, sve radi, kablovi sređeni, ostalo je par nekih šrafčića i ako smo nešto propustili Dula, ja ne verujem. Nosimo mašinu na slikanje i noćas opet cijeli noći rad, ali sutra se nadam da ćemo se probuditi zadovoljni s onim što smo uradili. Ekipo, sve je sklopljeno, konačno, događa se. I ostaje samo još jedan mali detalj. Vi znate šta ja mislim o folijama. Evo ga, događa se. To. Jebate. Ne mogu da verujem da uradim. Mislio sam da ovaj projekat nema kraja. Sad u studiju na fotkanje. Ok ekipo, sve je sklopljeno, XR kućište je završeno, svakako najteži deo, ali, podsjećamo, projekat XR još nije gotov. To jest na nekih 70% učitavanja smo, da se tako izrazim. Ima još da se radi. U sljedećoj epizodi gledat ćete podcast epizodu gdje ćemo opet pričati o problemima i kako smo ih prevazišli, a tada ćemo vam javiti kako i gde da glasate. Ostanite nam oštri do tada.